najveća laž koju si rekao u poslednje vreme? Eto me za minut. Šta nikada ne govoriš na prvom dejtu? Šta nikada ne govorim na prvom dejtu? Nikad ne govorim na prvom dejtu? Koliko pijem? Ili ja sam karijerista. Recimo. Dobro, to ne mora bude loše. Da. Da li je istina da si ostavio devojku da bi se vratio bivšoj i da ti je ta veza sa njom mnogo značila? Ne. Nije istina. Rekla si budi diplomat. Ne, ajde. Dobro. Najveći strah? Od samoće, možda. Šta to znači od samoće? Da budeš emotivno sam? Od samoće. Opasno su pitanja, ali neću da produžavam ništa. Znači, rekli smo, ne, mnogo pijem. Okay. Šta ne voliš kod devojaka? Šta ne volim kod devojaka? Ma ne znam. Ne, stvarno ne znam. Nemam pojma. Pa mora da postoji neka osobina. Kakve ti se devojke ono ne sviđaš? Šta ne podnosiš? Nevaspitanje? Kada je toksična? Pa dobro, narko to, mislim, kao kad... Naravno, eto, tako. Nemam, ne znam šta ti odgovorim. Bukvalno. Ne znam šta ti kažem. Ja ću sačekati da ti razmisliš. Ma ne znam, stvarno. No, eto, ne volim kad su toksične, eto, odgovor. Mislim, meni to nije zanimljiv odgovor. Vidiš, još ti pomažem, nemoj sad. Pa ne, bolje da šta to znači. Naravno, ko voli to, niko ne voli, mislim. Ne mora da znači. Dve laži koje izgovoriš zarad seksa na jednu noć. Nisam nikad imao seks na jednu noć. Izvoli. Ajmo dalje. Šta? Ajmo dalje. U stvari, već sam u jednoj emisiji rekao da jesam. Ali ne lažem ni tad, u stvari. Da, ne izgovaram laži ni tad. Šta, iskren si 100%? Ma daj, molim te. Moraš da mi odgovoriš iskreno. Sad će se upali alarm. A ima i toga. Pa ćemo ta vatrogasce i izgorećemo. Znači, nemoj da rizikuješ. Treba da radiš na novim pesmama. Treba da čujemo te balade. Znaš, imaš ti još mnogo obaveza u životu. Odgovorio sam ti. Nisi. Nisam čula onda. Ne lažem. Ne lažeš nikada. Kako ćeš da mi argumentuješ to? A vidiš da kopaš tu Music Week, ovo, ono, tamo, iskopaj i to. Kaži ti meni šta je. Vidi, ja sve znam, ali ja neću da kažem zbog tebe, ja bih volila da kažeš ti. Da, ja znam i ko su devojke i kako se zovu. I ja sve znam. Ali ako ne želiš da odgovoriš, opet kažem, imaš jedno pravo da pritisneš taster. Pa neću još to da koristim. Ali mi nisi odgovorio, pa to je... Pa rekao sam, ne lažem li. Ne lažeš nikad? Ne lažem, bre, ja sam iskren. Dobro. Da li flertuješ sa devojkama na nastupima? Ne znam što znači flert, ali... Pa ovo neko... sa pređašnjim pitanjem može da bude povezano. Aha, misliš to? To ne. Ne. Ili šalješ tokom piće? Tokom nastupa, gde još šaljim piće? Ne, desi mi se ne nazdravim. Desi mi se nazdravim s publikom. Mislim da je kao koketiranje s publikom tokom nastupa poželjno, to je dobro, to je... Tako podižeš atmosferu, kao ništa... Ja to pitanje nisam shvatio ništa loše. Ti si ga obrnula na prljavo. Ja ga nisam shvatio kao nešto loše i teo sam odgovorim sa da. Flert kao flert, mislim, na bilo koji način. Sad kao pošalješ piće zato što je šta, samo kao simpatično i to. Pa ne pošaljem piće sad kao konobar, daj onoj tamo plavi piće, ne radim to. Ali nazdravim leko mi, da, flašušu ja uzmem onom kao nategnem živim, znaš ja. Ima tih, uzmem telefon, snimim, pa pošaljem poljubac, lupam tako nešto, to su normalne stvari, to je... To je ono pitanje s početka, kao kako imaš odnos prema fanovima, to je to. A, pa dobro. Kada si se poslednji put uvredio i zbog čega? Uvredio sam se malo pre kad si sumnjala da ne lažem.
Pa ti znaš zašto sam... Ti znaš zašto sam to rekla. Eto, tad sam se uredio. Dobro, imaš znači sada još jednom, još jednom ti kažem, ili pritisni taster ili mi odgovori. I onda ostalo još jedno pitanje i to je to. Uvredio sam se, stvarno. Uvredio sam se, majke. Dobro. Za svaki odgovor si mi nisi verovao. To me uvredilo. Dobro. Koja ti je najveća mana? Zato što sam u isto vreme i brzoplet i mnogo razmišljam. Za neke stvari toliko zbrzam da ono, ne znam kad sam ih uradio rekao, a nekad se ukopam jer toliko uzem da razmišljam da... Totalno kontradiktorno, ne znam, eto, te dve stvari. Koliko si razmišljao ovim odgovorima? Meni večeras. Ja nisam znao da imaš ovu rubriku, a kamoli da sam razmišljao ovim pitanjima. Ne, to sada, u ovom trenutku. Aha, pa negde sam, negde, eto, ovo je živ primjer. Negde sam na prvu ispucao, negde sam razmišljao. Tako da vi procenite gde sam zbrzo, a gde sam promislio. Dobro. Situacija u kojoj umeš da budeš neprijatan. Kad je nepravda neka. Bilo kakav. Može bude i u redu za menjačnicu, a može bude i nešto veće iz posla, u ljubavi, u čemu god. Pa eto, vidiš, uopšte nisam bila... Boga tako mi, rigorozna. Boga mi, molim. Ova završnica, da, s ovim nekim, dobro, bilo je dobro, bilo je dobro. Razdrmala nema više pitanja. Razdrmala si me, sad ću, ajde, razbudi sam se. Pazi, to je sve o što pretpostavljam da su svi želeli da znaju. Ne, stvarno, top je studio, top je atmosfera, prvi put sam ovdje na hajpu i sviđa mi se, bilo mi je zanimljivo. Znaš, mi kukamo na ta neka pitanja, ali na kraju razbiju malo, onako bude to na kraju zanimljivo. Nisi mnogo izvukla, a? Jesi izvukla, jesi? Da. Jesi zadovoljna ti? Pa da, ja spremila pitanja, ti gledaš studio, kažeš studio je predobar ovdje na hajpu i tako, to što mi nisi odgovorio na neka pitanja. Ali dosta sam ti stvari rekao. Zadržao sam ja onu moju intimu, ali dobila si par. Dobro, ja se nadam da ćeš doći opet. Ja isto. Kod mene. Da ne nosim namčar i da nema crvenog dugmeta.